Znam da je mrakača, ali to je valjda već uobičajeno za Blaju Solunijan da se snima noću mobilnim telefonom. Tako da, ono gde sam sada pošao, to je Konov studio, gde bi trebalo da snima neku Pinkovu zvezdicu, ali sad ću da vidim šta se tamo dešava. Ognjene, šta igraš? Igram Candy Crush Soda Saga. Zašto? Pa zato što sam lud. Generalno. Što me pitaš to, pao je vratno lek za nerve. Ne znam što igram. Ne znam ni ja. Što si u tome što sam ja malo pre sam stigao u studio i sad Bambi mi treba da mi otkrije tajnu šta je to krmećak. Krmećak? Kako si ga izgovorio, pomislio čovjek da je neki slatkiš. Da, ili deo svinjetine. Krmećak je određena, vrsta, nije vrsta, pardon, to su određene pesme iz određenog žanra, koje u estetskom momentu podsjećaju na krmećak, to jest tako izveden naziv za iste. Tipa, ti si knjiga pisana za mene od Smederevca, nemoj da mi sina miluješ po kosi, ne znam ko je izvođač. I šta je? I posle ti me pitaš što ja igram. Je moguće da ti sve izmislio? Nisam, postoje pesme. I to sve krmećak, baš ta pesma od Pa ne, Smederevca. to u žargonu krmećak. A zašto ne valja? Pa ne valja, nego tako ljudi to doživljavaju u odnosu na lepe narodne pesme. A kako si rekao ime od Smederevca pesme? Ti si knjiga pisana za mene. Što je divan tek. Ne znam, nisam ja smislio da je to krmećak. Čekaj, ali imao si još neki primer si mi rekao, ne mogu da se setim. Malo Zorka, malo Motorka ima nešto to, ima... A to je već okej. Onda ima Ispovest sirotinje. Ispovest sirotinje. Ima svoje sačuva. Da, na kapi i žena, na kapi i žena. Mislim da se izvođač zove Rade Sarić, tako nešto. Sjajno. I čekaj, ko zove te pesme krmećak? Uglavnom muzičari, ovi što sviraju svadbe, klubove i ostalo. Ja sam u njih to čuo i naučio. Ja, sad će krmećanci i onda kreće blok takvih pesma. Svako ima svoje slike. Balašević ima slike koje stalno vrti u krug. Kako beše... A jer Smederevac, nije ni pokušao. Osuđen je u startu. Ko kaže, ovo mi je jako slikovit, kako beše... Pa onda što je on, prestaje da je krmećak. Pa nisam ja... Pa jesi, žao mi, ti se smeškaš dok to pričaš. Pa smijem se zato što je smešno. Meni jeste, ja sam u to Pa na Smederevcu ne bi bilo sigurno. Pa dobro, meni je to bilo kao kraljevski apartman u rock muzici, nije mi bilo jasno čemu služi. Razumeš? Sad da se izviniš meni. Izvinjavam se, ne, to je... Zato što je kraljevski apartman nešto najbolje što je ikad izašao. U ovom delu Evrope. I šire. I šire. Kone, koliko krmećaka si snimio u životu? Krmećaka. 2? Laže. Krmećaka? Da. Pa pravih i nisam puno, ali definiši mi krmećak. Ne znam, Bambi ima neku definiciju kako su to neke čudne narodnjačke pesme koje imaju piktoresne tekstove koji ne vode nikud. Slikoviti su jako, samo su banalno izrečeni. Pa ne znam, pravih... Tipa ne priliči jednom džentlmenu, to je krmećak. Ne priliči jednom džentlmenu. Evo, ne priliči jednom džentlmenu. Kao tvoj jezik. Čekaj. Pusti Marko na YouTube-u, ne priliči jednom džentlmenu, da vidimo. Uz ovaj kadar. Ali groknuo sam. Ne, pa ovo je Alien najnoviji. Iz Lunija izlazi George K. Looney. Znači ništa krmećak, a? A vidiš da sramota ga da kaže. Pa, pravi, mislim... Naravno da jes. Jesam, ali ne znam sad, evo recimo to što je Bambi spomenuo, a to je silna pesma, nije to baš krmećak, mislim, nije mi nešto to za ono kao... A dobro, krmećak je... Nije za torša, jebote. Ja znam jednu koju si radio, Cipelu. Jeste, Cipela je pravi šatorski krmećak. Dve srpske reči za vas. Share i subscribe.